direktorova kancelarija, najnesređenija što se tiče podataka.
ovo je zato što... Ovaj, čekamo drugima prvo da dovodimo, sve je ovo sredino, ostaje laminat da se postavi, to ćemo sada za nedelju dana. Ovaj, tako da, praktično, prilično je uređeno, radjeno. Uvijek je radna atmosfera, ali veliki deo posle završi. Pa dosta smo završili.